4000 naših učenika koji su se bili školovali u Francuskoj prema ugovoru francuske vlade koja je bila saveznik sa Jugoslavijom, znači u Prvom svetskom ratu sa Srbijom tadašnjom. Znači od tih 4000 postali su nadrealisti njih 13-orica. 13-orica nadrealista povezali su prvi put nakon dugo vremena srpsku književnost i umetnost sa aktuelnim najmodernijim svetskim tokovima. Postoji nešto što su bile opšte pretpostavke da takvih susreta dođe. Naravno, oni su vezane za Prvi svetski rat i dakle, za savezništvo, izbjeglištvo, činjenicu da su više hiljada naših đaka, mladih ljudi iz Srbije zapravo evakuisano, odvedeno u izbjegličke škole u Francuskoj, na jugu Francuske, gde su se oni dakle, školovali. Na taj način je i većina zapravo, odnosno starija generacija srpskih nadrealista tokom te ratne godine zapravo provela na školovanju u Francuskoj. Kasnije je i nastavila studije u Parizu. U stvari bili su, znači, krajem 19. veka oni koji su rođeni kao Matić, Rasko Pajtrović, Aleksandar Vučo, oni su došli brodovima u Nicu, Marsej i posle su došli do Pariza. Drugi su naši đaci ostali u Gapu. Marko Ristić se školovao u Švajcarskoj, gde je njegov otac bio zaposlen u Crvenom krstu za naše izbeglice. Koča Popović takođe. Znači, braća Dedinac takođe su prošli kroz Francusku i oni su bili, znači, zadojeni francuskom kulturom. Oni su se dičili francuskim dobrim izgovorom i u trenutku kad, znači, nadrealizam počinje kao jedan odgovor na krizu u Prvom svetskom ratu, na krizu na imperializam, na krizu na nihilizam, umetnost i tako dalje, oni su tu i prate te prve početke nadrealizma. Les Yougoslaves sont à Paris dès le début. Et puis, il y en a qui viennent et qui vont, comme Moni de Bouly, par exemple. Il est à Paris, il retourne à Belgrade, il prend des contacts et il revient. Marko Ristić se vratio, znači, švajcarski u Jugoslaviju, u Srbiju, i tada mu Matić i Rasko Petrović šalju časopise prve francuske, jer su ostali ovde prve avangarde, i on dobija kontakt. Znači, od 23. godine sa Bretonom on je u prepisci. Jednu od najznačajnijih uloga u tom transferu ideja je zapravo imao Rastko Petrović, koji se zaista sa njima družio, odlazio u njihove redakcije, dobijao te knjige, slao ih u Beograd, pre svega Marku Ristiću, takođe i Dušan Matić, kako ga Ristić naziva, pravi čovek u pravom mestu. Dakle, oni su tu negde od 1919. do 1923. godine zapravo bili glavni komunikatori između dve sredine. Ce que je savais de Duchâne dès le début, par Alain Jouffroy, donc notre premier médiateur, c'est le surréalisme. Voilà, il y avait un surréalisme yougoslave et un surréalisme serbe, car c'était ça le noyau, c'était le surréalisme serbe, plus aussi un groupe de peintres qui étaient en partie des Croates. Du côté des Croates, ils sont plutôt liés à l'expressionnisme autrichien et allemand. Mais bon, c'est donc des traditions différentes, mais qui sont simultanées, curieusement. Mais c'est donc la poésie yougoslave surréaliste, c'est les Serbes. Senka sam, senka sam, u čvrsteni tog vazduha, i samo boja mojih očiju ostala je izvesno ista. Moj otac juri kroz naše sobe, skače po krevetima koji su razmešteni za spavanje, da me njihova belina gotovo boli, i s izbezumljenim pokretima drži buntovničke govore. Ali ga niko ne sluša. Uostalom, tu sam samo ja, i sa njegovih usana uspeva da se otkine samo 1000 puta ponovljeno: ne, mi nećemo da spavamo. Pariz u tom trenutku, to je posle rata, praktično umetnička prestonica, metropola svetska i Evrope. Tako da oni usvajaju sve ono što je u tom trenutku bilo moderno. I to je zanimljivo. Dakle,
Što se tiče same veze između francuske i srpske kulture, negde ta frankofilna dominanta je uspostavljena već u pre rata, dakle u toj kulturi moderne. Tako da sve ono što zapravo kroz to sistematsko školovanje je čitave jedne generacije u Francuskoj tokom nakon rata dolazi u srpsku kulturu, se nadovezuje na to nešto što je već bila, bilo neko kulturno usmerenje ili razmena između dve kulture. Međutim, ono što je karakteristično za tu avangardnu modernističku generaciju jeste šta su oni od svega onoga što su u Parizu i u francuskoj kulturi u tom trenutku zatekli, šta oni odabiraju. Oni odabiraju ono što je u tom trenutku bilo, dakle, najradikalnije, potpuno antitradicionalističko, antiinstitucionalno, najmlađe ljude i ono što se dešavalo među najmlađom generacijom stvaralaca. Detinjstvo, humor, želja, ljubav, teorija, kolaž, časopis, san, noć, nesvesno, automatizam, moderna mitologija, revolt, čudesno, grad, slučajni susreti, misterija, fantastika, gotika, film, simulacije, primitivna umetnost, Markiz de Sade, Rembo, Lotramon, Vaše, Marx, Freud i Hegel. To je otprilike osnovna mapa nadrealizma. Ce qui caractérise le mouvement surréaliste par rapport aux autres mouvements littéraires des périodes précédentes, même le romantisme, si vous voulez, ou le naturalisme, c'est que le surréalisme s'engage dans une politique. Il veut, dès le début, que la politique et la littérature soient unies. Et le premier geste qui a fait scandale, ça c'est la dimension particulière du surréalisme, c'est la notion de scandale. Le premier geste qui fait scandale, c'est que les surréalistes publient un tract contre la guerre du Rif, la guerre au Maroc. Puisque la France avait commis, à leurs yeux, une infamie, en ce sens que la France prêtait son armée à l'Espagne pour faire la guerre aux Marocains. Vous voyez, donc dès le début, anticolonialiste, anti-guerre, pacifiste, mais vraiment pacifiste au sens le fort du mot, et surtout une union avec les peuples, avec les autres peuples. Dušan Matić se nalazi u Parizu, kupuje sve te parijske časopise, publikacije, između ostalog i taj časopis Literatura, kroz koji se može tačno pratiti ta evolucija kroz dadaizam do nadrealizma. Šalje to u Beograd, Ristić je čita, pronalazi Bretonove članke, izdvaja odlomke iz njih, prevodi ih, objavljuje ih u Putevima, šalje te puteve Bretonu, tu započinje njihova prepiska, kontakte i tako dalje, zahvaljujući kojima će se manifest nadrealizma, objavljen u oktobru 1924. godine, odmah, tako reći, čim je objavljen, Breton ga šalje Ristiću. Ristić uzima, prevodi odlomke, prevodi definiciju nadrealizma, piše jedan članak od nadrealizmu i već sledećeg meseca objavljuje to u prvom broju časopisa svedočanstva koji su ovde oni u Beogradu pokrenuli. Pošalje to Bretonu. Breton u prvom broju nadrealističke revolucije stavi naznaku čitajte svedočanstva, čitajte članke Marka Ristića i tako dalje. Nakon toga u svedočanstvima se pojavi prikaz samog prvog broja nadrealističke revolucije, što je bio glavni nadrealistički časopis u Parizu u 20. godinama. Dakle, sve se to dešava za godinu dana. Dakle, pravi čovek na pravo mesto u Parizu, pošiljke, časopisi, prevodi, kontakti, prepiska i tako dalje. I to pokazuje zapravo čitavu tu malu mikrosociologiju, znači, istorijskih avangardi i kako je zapravo funkcionisala ta mala avangardna književno-umetnička republika, tako kažemo. Matić i Racko su u Parizu i velika odluka, na primjer, Matića, on studira na Sorboni, studira filozofiju i velika odluka mu je da se vraća u Srbiju. U vozu za otadžbinu. Voz koji se ne plaća, a putuje 6 dana. Uzbuđenje. Čežnja da se što pre stigne. Beograd. Mala, ojađena varoš, susretanje sa starim drugovima, slučajan susret sa ljudima kod kojih se otkriva isto interesovanje, ista potreba da se izrazi, da se organizuje novi život. Primećivanje da kao da sve kuće u prestonici pokušavaju da izrastu, zida se na sve strane, svaki dan sa ljudima koji su takođe pesnici, kafane, kupanje na Savi, ogromno oduševljenje što se ima s kim raditi, štampanje knjiga, pesama, časopisa.
prva vest ako hoćete o nadrealističkoj grupi, prva najava da će postojati jedna nadrealistička grupa u Beogradu je objavljena u Parizu, jer Moni Debuli kaže evo priprema se u Beogradu oko časopisa svedočanstva, oko tekstova kao što su tekstovi Matićevi, Ristićevi, Vučovi, priprema se jedna nadrealistička grupa. To smo, znači, 25. Moni Debuli najavljuje i u stvari nadrealistička grupa u Beogradu će da se obrazuje 29. godine i 30. u maju oni objavljuju almanah koji se zove dvojezički almanah koji se zove Nemoguće l'impossible. Što je zanimljivo, jedan nadrealista, André Tirion, putuje u Beograd tada i on pravi čak maketu naslovne strane sa Ristićem koji u stvari finansira taj almanah. Naslovna stranica će biti roze boje i crno. I kad se André Breton vrati u Pariz, Breton će mu kaže zašto roze, jer u stvari u Francuskoj ima ono što zovu roze biblioteka, to su knjige za takozvane za midinete, za devojke koji su u školama religioznim ili zatvorenim koležima i tako dalje. I to ima jedan pežorativni značaj. I Tirion kaže, ne, baš zato da promenimo, znači, baš treba da se daje roza boja. Znači, taj almanah izlazi ilustrovan ne samo na naslovnoj strani, nego ilustrovan bogatim fotografijama, reprodukcijama. Po prvi put reprodukcije Salvadora Dalija, Andre Masona, Tangija su u Beogradu objavljene u tom almanahu. Ti časopisi su u svim avangardama, pa i u nadrealizmu, dakle, imali zaista neke formativne, tako kažem, funkcije. Dakle, interno oni su bili mesto kohezije, dakle, organizacije te grupe, realizacije svih njihovih zajedničkih, kolektivnih ili zaista eksperimenata, pisanja, traganja i tako dalje. S druge strane, oni su ih uređivali i doživljavali kao neku vrstu malih umetničkih dela u kojima je izuzetno drugačiju, izuzetno važnu ulogu igrao, dakle, i grafički dizajn, eksperimenti sa tipografijom, ilustrovanje tih publikacija, saradnja između likovnih i književnih umetnika itd. Međutim, za samu internacionalnu komunikaciju časopis je, tako reći, jedan glavni čvor ili punkt umrežavanja svih tih evropskih avangardi. Il y a les Jugoslaves qui sont déjà là. Avec eux, il n'y aura pas internationalisation dans le sens d'une politique concertée. Mais ils sont là et il y a des rapports et c'est bien qu'il y aura des publications que vous connaissez évidemment bilingues. Ima isto Bretonov poziv Ristiću da dođe u Pariz da ga poseti i Breton kaže skratit ćemo to jednim susretom, ćemo skratiti to prekomerno vreme koje je bilo potrebno da bismo se upoznali. Ovo je dakle ta Bretonova knjiga, zbirka eseja, Izgubljeni koraci. A ovo su, tako kažem, kolaži koje je Ristić radio na svom primjerku knjige. Ovo je vaše. Qu'est-ce que c'est qu'un membre du groupe surréaliste? C'est pas facile à définir parce que c'est quand même pas tout à fait comme dans un parti. Et encore, vous savez bien que dans les partis, on annonce qu'il y a 500 000 adhérents et en fait ne payent leur carte que 250 ou plus, peut-être un peu plus, mais un peu moins aussi. Donc, il n'y a pas de carte du surréalisme. Alors, pour moi, la définition que j'ai trouvée, que je barrais la plus simple, c'est quelqu'un qui signe les tracts. Les personnes qui ont signé des tracts, 1, 2, 3, 4, 5, alors on peut dire, là, il est surréaliste. Un seul, ça peut être une occasion, parce qu'il est intéressé à la question, etc. Seulement, le problème, c'est que les étrangers, eux, n'ont pas le droit de signer les tracts. Parce qu'ils font de la politique. À ce moment-là, ils risquent d'être expulsés. Časopis francuski, koji se zove Nadrealistička revolucija, je prvi koji skreće pažnju u prvom broju, znači decembra 1924. ima jedna beleška André Bretona, gde on kaže, pod naslovom Marko Ristić, on kaže, čitajte tekstove Marka Ristića u Beogradu, u časopisu svedočanstva i u Zagrebu. U Zagrebu, zato što Marko objavljuje u časopisu književnika Antuna Branka Šimića, objavljuje jedan dugi tekst
o dadaizmu i o francuskom naturalizmu. Znači, Marko je prisutan u prvom broju časopisa Francuska revolucija i prisutan je u jednom broju gde ima jedna anketa o ljubavi. Znači, Marko Ristić odgovara u toj anketi o ljubavi. Kao što sam rekao, na platonski način Srbi su prisutni zato što Pierre Naville govori o tim srpskim ratnicima u jednom tekstu i na nekoliko mesta, znači u francuskoj toj nadrealističkoj revoluciji, Beograd se pominje preko tih vesti koje Breton, Aragon daju o našim nadrealistima. La Serbie comptait beaucoup et depuis mon enfance, les récits que faisait ma mère de ce qui avait été à l'origine de cette grande guerre. Et la petite nation héroïque de la Serbie qui tenait tête à tous les malheurs, c'était vraiment une sorte d'histoire merveilleuse ou tragique à la fois. Il y a la différence entre ceux qui sont allés au front, comme vous dites, c'est-à-dire ceux qui ont vu la mort de près, et ceux qui sont restés parce qu'ils étaient trop jeunes, qu'ils n'en avaient pas conscience, ceux qui étaient à l'abri, si vous voulez, dans un pays neutre, etc. Et puis, alors, donc, cette différence d'âge, cette minime différence d'âge, est ce qui va provoquer souvent des discordes, des séparations. Prenons un exemple. Aragon est né en 97. Donc, il est au service militaire en 1917. Il est de la génération, c'est lui qui l'appelle, la génération de 1917. Mais il n'y a pas beaucoup de monde de la génération de 1917, c'est-à-dire des gens vraiment nés la même année. Il faut élargir. Alors c'est ceux qui sont nés avant, mais ceux qui sont nés après, ils n'auront pas du tout la même expérience. C'est évident qu'il y a une, si vous voulez, pour Aragon, Éluard, Breton, Benjamin Perret, etc., il y a une influence présente ou non de la guerre, qu'ils soient pour, qu'ils soient contre, qu'ils aient souffert directement, mais elle est là. Ils l'ont senti, la présence est là, il y a cette opposition qui s'est établie de fait en France entre ce qu'on a appelé l'arrière et les combattants. Razlike između utisaka samih, između iskustva rata koji su imali francuski nadrealisti i naši, su velike, zato što su Francuzi u stvari bili su angažovani u ratu. Naprimjer, Breton je bio angažovan u jednoj klinici za psihijatriju. Znači, bila je u vojsticu, bilo je mnogo poremećaja kod vojnika. Znači, on je u toj jednoj sekciji. Aragon takođe nije na samom ratištu, na samom frontu. Drugi su takođe angažovani i njihovo iskustvo francuskih nadrealista je u stvari imperialistički rat. Za njih je bio jedna velika obmana civilizacije evropske. I taj utisak u stvari na osporavanju koji će oni da pokažu prema evropskoj kulturi, to je u stvari utisak koji oni vode. Breton kaže, ja dolazim sa jednim mrtvim prijateljem na leđima, ima znači prijatelji koji su mrtvi u ratu, i oni osporavaju, znači, licemerje, ako ćete, hipokriziju evropske kulture, koje u stvari preko te grata oni su shvatili da je to samo bilo, da su se samo grabili imperialisti između sebe, da si prisvoje nove teritorije, da si prisvoje nova bogatstva. I odatle njihovo, oni su mladi, oni hoće da promene svet i imaju jedan, znači, imaju jedan stav osporavanja. Anciens combattants, justement, vont être hostiles à tout cela, à tout ce qui parle de la guerre, à tout, même tous les récits de guerre. Et Aragon va se vanter, par exemple, d'avoir traversé la guerre, d'avoir écrit des poésies, des romans. Il a commencé quelques romans qu'il n'avait pas encore publiés à ce moment-là. Mais il se vante en disant « je n'ai jamais écrit un mot sur la guerre » et même il n'a pas employé le mot « guerre ». C'est donc par opposition, par refus,
Hein, mais elle est là. Alors que quelqu'un qui est arrivé en 1919, en 1920, ben, c'est plus du tout la même question. Kod naših nadrealista, protiv, pošto su prošli kroz katastrofu tu ratnu, imamo poeme kao, na primjer, Raska Petrovića, koja je potresna jedna poema o, o ishodu u Albaniji. On ima tu jednu pesmu o albanskim drugovima, gde objašnjava logorišta, gde objašnjava njihovo izbeglištve i na jedan poetski način, to je ogromna jedna duga poema, na jedan poetski način odaje svoje utiske koji će Matić ili Vučo, na primjer, objaviti u svojim memoarima. Video je ljude koji su od gladi i mučenja prestali pripadati ljudskome rodu. One koji su se bacili u reku i one koji su već trulili. Video je hiljade svojih vršnjaka pre vremena regrutovanih kako besciljno promiču kroz maglu i kako svaki čas ostavljaju za sobom iznurene drugove da umru pod rumu. O biti izvan svega toga, moći premestiti cijelo društvo na drugi jedan teren dešavanja, naučiti se biti dobar, ići ispred cele dobrote, ne kao apostol, već tako prirodno kao što se ide ispred svih predela. Hteo bih poginuti za kakvu veliku i spasavajuću ideju. To iskustvo povlačenja izbeglištva je zapravo ono što je njihovo zajedničko iskustvo vezano za Prvi svjetski rat. I tu je možda i najkarakterističniji, naravno najzanimljiviji, najznačajniji zapravo ono što je albansko iskustvo imalo kao reflekt kod Rastka Petrovića, dakle u njegovoj poeziji, u njegovoj estetici, u njegovom romanu Dan šesti kasnije. Matić opisuje, na primjer, ili Rastko opisuje kraj rata na francuskom, to je jedno slavlje veliko za njih, to je obrat jedan, jer prvi put sada mogu da se posvete sebi, mogu da se posvete svojim studijama. To je bilo potresno. Znači, potresan jedan utisak koji oni vode iz rata i koji su ostavili u svojim memoarima ili u pesmama. U tom časopisu svjedočanstva koji su zajedno pokrenuli sa Rastkom Petrovićem i u kojem je Rastko možda u tom svom delovanju bio na trenutak najbliži zapravo i nadrealizmu i sporenjima sa nadrealizmom, jeste taj njegov tekst opšti podaci i život pesnika u kojem on opisuje zapravo tipičnu evoluciju jednog mladog pesnika svoje generacije. Bio je to još uvek deran kada se našao u francuskom koležu. Strahovito voleo nebo i poštovao jedino slovenstvo. Usamljenost, daleko od roditelja, nedeljne šetnje po šumi, Baudelaire, Verlaine, Verharen, Dostojevski. Nemci pred Parizom, potmula večernja kanonada, noćno bombardovanje sa aeroplana, baraže, berlok, roman koji piše i koji nikada nije dovršen, napuštanje koleža, šetnje po Parizu, biblioteke, velike i bučne, sunčane nedelje. Kod Raska, kod Matića ima ogromna patnja kroz to povlačenje i sada, znači, oni kad mogu sebi da se posveti, oni su u jednoj ogromnoj slobodi. Ima se utisak u stvari da ono što ih je zanimalo u francuskom nadrealizmu, to je čudno osjećanje o koincidencijama, o jednoj slobodi, čak i u tom neverovatnom ratu. Znači, oni su tu prisutni baš preko tog iskustva rata, bili su čuveni pisci kao Maurice Baez, koji je bio izveštač francuski sa fronta srpskoga i godinama kasnije, na primjer, Matić, da bi uporedio svoje iskustvo rata, on će da se vrati Baresovim novinarskim izveštajima, da se inspiriše njima i da kaže tačno to se tako desilo, sećam se toga i tako dalje. I na čudan način, na primjer, kad vam oni govore, ili ako gledate memoare Đorđe Kosića, on vam objašnjava da u tom ratu i tako dalje, bilo je toliko čudnih scena, toliko čudnih događaja, da su oni u stvari prepoznali u trenutku kad Breton obrazlaže na poetski način nadrealizam, oni su prepoznali svoje iskustvo iz rata. I dolazimo do tog, ako hoćete, iskustva kapitalnog jednog otkrovenja ličnosti. Ono što smo s toliko straha i besa čekali ili želeli,
odigrava se u nekoj drugoj varoši gde ljudi srasli sa zemljom povijaju se kao morsko bilje u dubinama nekih džinovskih zamisli. Najzad sad na ulici, gde se čitave kuće surovavaju, ali svuda je nepodnošljiva tišina i kao plišani fantomi srušeni zidovi lete kroz drveće i ljude koji ostaju nepovređeni.